Na kratkoj pauzi izbio je skandal između Dalile Dragojević i Filipa Cara. Naime, on je prišao i ponovo je pljunuo, pa su počeli da se vređaju i svađaju, a ona mu je uzvratila udaranjem i grebanjem po licu. Voliš da te jebu ušu, pa rekla je Dalila. Izvoli pod ruku sa ovima što pričaju o meni, pa mlatite praznu slamu zajedno. Car, bit ćeš jeba za ovo, nećeš stići tamo gdje treba, pretila je Dalila. Ma jebem ti je minu onu staru kurvu, rekao je car. Dobit ćeš ti kučić pošto to voliš i prstiće jezik, dodala je Dalila. Jebat ću ti husu nasred šepka, za uši i od pozadi, on te je i karao, rekao je car.